to zaista prava ljubav i zato joj nikad nisam ništa rekao, nego sam joj rekao želim vam sreću. Kad se ispostavila da je bila samo jebačena, onda sam komentarisao. Ja mislim da vi treba se ispričate u izolaciji. Onda sam komentarisao. Izvoli. Dobroveče, Ivana. To je da ste trebali da se ispričate. Dobroveče, gledalcima. Dobroveče, Aleksandra. Hoću da se izvinem babi, pošto je 11. je bio njoj rođendan, pošto ona je invalid i baš mi verujem da bi joj značilo da je čestitam rođendan. I moje rođenoj sestri koja je danas rođendan. Neki mi sreće na rođendan, to škorpije sve, je? Vage. Vage. Da, hvala. Gde gruja? Aha. Izvoli, Aleksandra. I opet, grujom ima, izdržite kritike i šta god, posle završna reč, svima recite šta želite. Evo ako, Mima je suštini korektna prema meni, ne pričamo mnogo, ali što nisam imala neki problema s njom, jeste malo mlaka i malo nema tu neku energiju, ali ne bi je ništa nešto uzela za zlo. Jedino što mi se nikako nije dopalo, to je što je na grujine oči imala odnose. Ne sad nešto da morališem, ti nemam ja neko pravo, ali to ja, na primjer, ne bih nikad mogla da gleda čovjek koji sam za 3 godine preko puta odnose. Dobro, nikada ne si nikada, ali ja mislim da ja to ne bih mogla uraditi nikad. Eto, to bi ti zamerila. Što se tiče gruje, od starta imamo jako dobru komunikaciju, jednu zdravu. Fin, tih, umeren, lepo peva. Hvala. Jedino, stvarno, ne sviđa mi se kad piješ, katastrofa si. Uopšte, nikako. Drugi čovek skroz, druga priča, druga dela, drugo sve. Rekao si da nikad ne bi prešao preko toga što je ona uradila, a kad se napiješ, drugačije se ponašaš, tako da ja ne znam šta bi ti zaista uradio. Mislim, ono, kad se otrezniš opet, rekao si, ne dam te sramota, priznao si, rekao si da je voliš, nisi bežao od toga, ali ne znam, mislim da treba da gledaš više svoju decu, da ona, da se ne uvredi, ali nije vredna posle svega ovoga, da bi se više nekako na nju... Da, da, to i imaš neke bitnije stvari u životu da rešavaš. To sam, htela sam još nešto da ti kažem, ali sam iskreno zaboravila. Tako da, eto, Mima, nadam se da nećeš ljuti, pošto s njim imala sam bolju komunikaciju od starta. Hvala. Poslaću Mimu, tebe ću ostaviti. Hvala, Aleksandra. Luka, dobroveče i tebi. Dobroveče. Poštovanje Ivana i pozdrav svim gledalcima. Evo ovako, ja ću, što se Mima tiče, biti veoma kratak. Da, ne bi da je uvredim na neki način sada izlaganjem, ali smatram da osoba koja me pita da li viršle koje se prže moraju prvo da se skuvaju ili za makarone posle 12 minuta da su gotove, a ne sa tim da li je voda hladna ili vruća, već da čeka da provri, da takva osoba ne treba da uđe u zajednički život, što se kaže u narodnoj poslovici, prvo sapun pa tek onda parfem. Morala je u životu najosnovnije stvari što se tiče te neke veze da zna i domaćinstva da bi ušla opet sa ovim gospodinom u vezu, jer to je opet za muškarca dovoljan razlog da ne ulazi u neku zajedničku... Pa dobro, to je njihovo. Ja nisam bila u braku. To je što se nje tiče, a sad gruja. Pa si rekao da ne znam da pomoći, to je to. Ovako, ja sam, što se gruje tiče, razmišljao da li da budem, što se kaže, blaga varijanta ili gruba, ili blagi kečap ili grubi kečap. Biram da budem malo grublji prema tebi sada, ali opet na neki svoj sopstven način, kao što ja kažem i volim inače u nekom metaforičnom izlaganju da ti dočaram šta je pisac s time teo da kaže. Ovako, osoba si koja je ovdje prilazila mnogi, tražila mnogi od mnogih savjet, što je jako pozitivno i dobro, jer ideš činjenicom, ja znam da ne znam ništa. Čovjek koji se vodi politikom da zna, da ne zna, je jako veliki. Ali ti si suprotno uradio. Ti si sa tim stavom došao kod mnogih ljudi, rekao u pravu si, i onda si ovdje te iste noći ili dan kasnije radio baš ono suprotno što si rekao da 100% to nećeš uraditi. Ti vrlo dobro znaš, ja neću da nabrajam primere jer smo pričali o mnogo tome i želim da znaš da ja sam bar osoba koja bira mesto i vreme. Možda ćeš sad iz ovog saveta nešto i naučiti. U životu su mene mesto i vreme birali, a ja biram. A ja sam opet dopustio da u tvom slučaju je drugačije. Ti si birao moje mesto i vreme. Šta to znači? Luka, dođi, ja dođem.
odvojio sam dosta vremena što se tebe tiče, pokušavajući da ti moje iskreno mišljenje kažem, što ne znači opet da sam u pravu, ali se ispostavilo u pojedinim situacijama da sam u pravu. Da li oko izolacije, u ostalom ti znaš sve. Ja to cenim, bez obzira na iskustvo. Dobro, naravno. Smatram što se Gruje tiče da je jedan neizbrušeni dijamant i da sve to što ti se dešava, dešava ti se s razlogom da onaj od ozgore što te više kudi, znači da si mu miljenik i da te voli, samo je na tebi. Ti imaš nož u ruci i treba da znaš kako treba da sečeš tu tortu. Ovo pričam sa strane profesionalnosti gde se baviš, da se tu ozbiljiš, jer ako budeš zadovoljan sa onim što imaš i poseduješ, Bog će ti dati sve ono što ti fali i što nemaš. Šta to znači? Znači da sam ubeđen da onaj ko je umetnik i bavi se pevanjem, ko peva zlo ne misli. Ali u smislu da treba da se preusmeriš na to. Jasno. Razumeš? Hvala. Za mene si ti čovek trenutno koji jurca ovde bez glave, evo, ne znam koliko je sati, dete spava, to ti je kao, imam svoje ja, dođeš ovde, posereš se, uzmeš kliska pa se zaletiš i po celom dvorištu ideš. Šta to znači? Ovo što si ovde uradio, ideš i pravdaš se kod drugih. A ostavio si trag. I onda sada ustaješ opet i demantuješ Stefana, a da ti je to rekao van ovog stola, siguran sam da bi ga pomno poslušao i uvažio njegovo mišljenje i stav. Ne, uvažavam, naravno. Jer nije rekao da si loš čovek, niko ovde. Ne. Prema tome ovde su izneli o tvom stavu koji si rekao i opet svi su ti rekli nešto za tvoje dobro. Sad mogao bi još mnogo toga o tebi da kažem moje viđenje neko, ali imam pozitivno mišljenje i ja ti želim svu sreću ovoga sveta, jer ti si već po mom mišljenju bogat čovek, samim tim i pravedan, jer niko nije osporio činjenicu da svakog prvog, iako kasniš par dana, plaćaš alimentaciju. To govori o tebi, treba samo da nastaviš, jer rekoh ti, kad budeš bio samostalan i naučio sebe da voliš, moći ćeš da voliš i osobu preko puta tebe. Do sada to ne možeš, jer ti ovde šta radiš, svima činiš dobro, odnosno nikom ne činiš loš, a samo sebi činiš loš. Ovde nikom nisi neprijatelj, ali si i tekako sebi sam neprijatelj. Treba to da promeniš, da gledaš na sebe, da poradiš na tim nekim stvarima, ono što ti je prioritet. I ja da mogu da utičem, ja bi te već danas poslao kući, jer ovo što ti imaš mogućnost na ovakvoj televiziji koja je broj jedan u Srbiji, treba da iskoristiš. Kao što sam siguran da je Baki već iskoristio samim tim što je njegova pesma svaki dan u mojoj glavi. Trebao si da razmišljaš pri ulasku tako neki potez da uradiš, a ne da li će Mimas da ima lepu haljinu i ti lepu košulju. Opet kažem, želim ti sve najbolje, ja ću ovoga puta uraditi onako kao što ću uraditi do kraja realitija, ma kogod se ljutio, kad su žena i muškarac u pitanju, kogod da sedi, šaljem muškarca u izolaciju jer tamo je hladno. Hvala Luka, Luka je poslao Gruju, sačuvao Mimu da čujemo, da, Teodoru Delić, Teodora, dobroveče. Dobroveče Ivana, dobroveče gledalcima. Meni su ovo dva energetska vampira ozbiljna. Što se tiče Gruje, smatram da je on... Nema veze, mene slušaju gledalci, ne interesuje me uopšte. I bit ću i onako kratko. Što se tiče Gruje, smatram da je on... Ok, kažnjeni ste! Smatram da je... Rečeno mi je tako, što svi koji pričaju. Smatram da je on u kategoriji muškaraca, onih nesposobnih slina, kako ja volim da ih nazovem. Jedino što je kod tebe, što sam kod tebe primetila je taj talent za pevanje, ali smatram da ne umeš da ga pogoraš, ne umeš da se laktaš. Koliko imaš godina ti? 31. Ja smatram da sa 31 godinu i s obzirom da znam da si već bio ovde, da si već ozbiljno treba da napraviš neku karijeru sa tim tvojim talentom, ti to nisi uradio, tako da te smatram nesposobno. Izvijelniji, ali to je moj mišljenje. To je što se tiče tebe, što se tiče Mime, ona je za mene u kategoriji mrtvo pičnjaka. To sam već prošle sezone govorila ovde za pojedine osobe, ženske. Što se tiče nje, smatram da... Ima mesta i za Anu i... Joj, majko sveta. Pada mi koncentracija skroz. Ništa, za mene mrtvopičnjak sa lažnim samopouzdanjem, bez ikakvog samopouzdanja. Pokušala si nešto kao loži se Nenad na tebe, mislim, meni je to smešno.
kako se zove, tako da drži se Uroša, drži se Gruje, to je ta tvoja neka kategorija. Što se mene tiče, ostavit ću Gruju, poslaću Mimu da se druži sa Nenadom. Hvala ti, Odoro, čujemo Sandra Obradović. Sandra, dobroveče. To bude Odoro, izvini. Obradović, kreni u akciju. Šta? Jesi Obradović ili Todorović? Najo. Obradović. Kreni u akciju. Ali imaš nešto Tod, jel tako? Da, da, da. Pa zato beš, uvijek kažem Todorović. Izvoli, Sandra. Dobro večer, Ivana, dobro večer svim gledalcima. Ajde ovako, Mima, prvo, Mima s tobom imam okej komunikaciju, nikad nismo imali nikakav konflikt. Ne znam, jedino što bi ti zamerila je taj prerani ulazak u drugi odnos nakon raskida, što si imala, eto, odnose na oči čoveka s kojim si bila toliko dugo zajedno. To je sve što bi imala da kažem o tebi. Grujo, ti konstantno me pitaš za savete, konstantno pitaš za mišljenje, opet radiš po svome. Ne vidim da to ima nekog učinka. Mislim da bi trebalo da zauzmeš neki stav ako već pričaš, kako se ne bi nikada pomirio. Ja mislim da ona sad pomiri ovu konzervu ka tebi da bi ti to shvatio kao znak da ona želi da se pomiri sa tobom. Ne znam šta bi ti drugo rekao. Dozovi se pameti. Eto, to je to. Ostavit ću Gruju zato što sa njim sam bolja, a posle ću... Hvala Sandra, da čujemo Mrvu. Mrvo, dobroveče. Dobroveče, Ivana. Pa znaš kako, ja sam mnogo. Dosta sam vremena provela i sa Grujom i sa Mimom. Ta neka mrtvačka energija u kojoj oni pričaju, oni uopšte nemaju tu mrtvačku energiju, samo biraju kome će da je daju. Hvala Mrvicu, konačno. Imala sam konflikt i sa njim i sa njom. Opet smatram da su mi oboje nekako ispali kontradiktorni, oboje su ispali glupi, oboje su nekako ispali kao da im je, oboma im je prosto karakter nula. Ona, ja za nju smatram prosto da je, nju je mnogo više povredilo to što je on legao u njen krevet, nego bilo kakav raskid, bilo šta što je on rekao za ovih 15-ak dana, mislim da je nju najviše to tada povredilo. I sama mi je rekla da prosto da nije bio Uroš, da bi bio neki drugi muškarac. Njoj je u tom trenutku eto trebala ta neka muška pažnja i zato je to uradila, to je mogao da bude bilo ko, nije morao da bude Uroš. Samo sam joj rekla da je Uroš najgori izbor koji ona ovde mogla da izabere za tako nešto, jer će samo da je dokrajči, neće joj pomoći uopšte. Što se Gruje tiče, i takako poštujem što si ustao ovde i rekao da sam ti se ja svidela. Iako si znao da između nas neće biti i ne može biti ništa, ja sam ti to otvoreno rekla. Ali evo sada, s obzirom da sam ja par dana provela s tobom, razgovarala o njoj i sve, zamisli da sam ja ušla u neki odnos sa tobom i na kraju se ispostavi da ti voliš bivšu. Tebi ovde, ti prvo nisi bio iskren prema meni. Ja sam i takako provela vreme s tom, prvo nisi bio iskren prema meni. Trebao si ovde lepo da ustaneš za stolom, da kažeš da volim je, da emocije nisu prestale, tebi niko ništa sada ne bi mogao da kaže. Ne znaš kako je bilo da se to desilo. Nema veze, ti si sada ispao kontradiktoran, ispao si jadan, ispao si bedan zbog svega toga u izolaciju, umesto si usto rekao da volim je i onda sve što posle toga uradiš niko ne može prosto da te demontuje. Da volim je, mislim, mi smo svi ovde opraštali i prevare i uvrede i batine s polja, sve smo mi to opraštali zbog ljubavi jer ljubav je slepa, ali trebao si da budeš iskren. Dobro je poznato da žene prvo prebole pa tek onda raskinu, žene prvo preboli dok je u vezi, tako da mislim da je ona vašu vezu i takako prebolela i mislim da od te priče s njene strane više nema ništa, a da ti imaš i takako emociju prema njoj. Tako da eto, zbog neke, iako sam imala dosta gore svađe ovde s njom i sve, zbog te neke neiskrenosti prema meni i zbog te neke situacije u koju sam ja sebe mogla dovedem da sam ušla u nešto sa tobom, šaljem tebe, nju ostavim. Hvala, Mrvo, Mrunjo. Ja sam ređala nju, ja sam ju rekla svašta. Ajde, Mrunjo. Ali ovde se radi o nekim drugim. Mrunjo! Dobro večer svima, dobro večer.